Osnovna škola Sveti Sava iz Pirota je među 57 škola u Srbiji u kojima su u toku radovi na sistemu informaciono-komunikacione mreže. Reč je o projektu Povezane škole koji se realizuje u saradnji Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i Ministarstva prosvete. U prvoj fazi realizacije ovog projekta biće obuhvaćeno 500 škola u Srbiji. Vrednost radova u školi Sveti Sava je oko 4 miliona dinara i znatno je niža jer je prilikom nedavne rekonstrukcije škole urađen sistem slabe struje. Radove izvodi firma Logo iz Beograda i bit će završeni do kraja nedelje. Ministarstvo je unificiralo programe da se svičaju prema njihovim zahtevima i prave se ti nivoji i bit će access point, wireless u svakoj školi, elektronski dnevnik i tako te stvari. Pristup internetu ograničen, selektivan. Ova škola je specifična, pošto mi smo ovu školu obilazili, super je sređena skoro, urađena je direktor i ljudi škole su ne znam kako našli sredstva, pa su oni sami napravili svoj razvod, ovaj pasivnu mrežu. Ovo ovde je sve njihovo, oni su to izveli i izveli su je kvalitetno. I onda da bi sad ovo, mi sad pravimo neki spoj sa što manje rušenja radova kanala, da napravimo da zadovolja ministarstvo prosvete, a i da im ostane ovo što su uradili. Cilj primene informaciono-komunikacionih tehnologija nije samo da se one primene u usko specijalizovanim predmetima, već i u nastavi ostalih predmeta. Ovo je velika investicija. Ovom prilikom ćemo uraditi tri kompletno digitalne učionice. Biće četiri rekormana, biće svi računari povezani, tako da se na svim računarima može pratiti ono što se radi na glavnom i da se uzajamno dopunjuju. Takođe imat ćemo još jedan rekorman, to će nam olakšati u fiskulturnoj sali kada budemo postavili semaforsku signalizaciju za neka takmičenja u okviru sportske olimpijade za škole. Jednostavno dobijamo mnogo savremeniju školu, olakšat ćemo rad i profesorima, nastavnicima, administraciji i svima. Tako da će ljudi mnogo više vremena, ljudi koji rade u ovoj školi, mnogo više vremena imati za konkretan rad sa decom. Pored Skype časova koji su do sada organizovani, učenici će u narednoj školskoj godini na časovima moći da koriste mobilne uređaje i tablete, ali isključivo za nastavne sadržaje, kaže direktor Rančić.